Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beer Food, ja sam Istok i pre nego što vam predstavim sledeće pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Za razliku od prošlog videa gde jednostavno sam samo pio pivo, znači nisam ga predstavljao, pričali smo u prošlom videu, to jest pričao sam o razlici između kraft piva, to jest zanatskog i industrijskog, onako ukratko. Danas ću uzeti i predstavit ću jedno pivo koje do sada ja nisam pio, a dolazi iz Austrije, iz pivare koja postoji od 1459. godine i iz dela Austrije, to jest Tirola. A kažu da je ovo pivo jedno od najpoznatijih piva. Pivo o kome pričamo je Gösser Marcin ili Mercin. Ja sam slab sa nemačkim, tako da izvinjavam se ljudima koji se razumeju, koji pričaju nemački, kako izgovaramo, ali to je to. U pitanju je lager, svetli lager sa 5,2% alkohola, koji kao sastav ima hmelj, vodu, ječmeni slad i ekstrat hmelja. Tako da jednostavno kažu da je ovo pivo jako onako dobro i zastupljeno u Austriji. Ja stvarno, kako se zove, ne znam, čuo sam za neka druga njihova piva koja sam i pio, ovo nisam. Tako da batalim ovaj uvod i da jednostavno otvorim ovo i da vidimo o čemu se radi. Lepa pena. Boja slamnato-žuta. Miris onako hmeljast, lep. Osjeća se tu i taj ječan, taj slad, ječmeni slad. U suštini, sve ono što bi jedno pivo trebalo da ima, ovo pivo posjeduje. Sviđa mi se što nema ovde tih mehurića mnogo, tako da mi ne izgleda kao da je mnogo gazirano. Ne znam, opet kažem, sve dok ne budem probao, neću biti siguran da li je to tako. Da ja, evo, normalno je, kako se zove, pena lagano opada, ali moram da priznam da se onako držala. Da ja skratim priču, da krenemo mi da probamo. Živeli. Ili što bi rekao jedan pratioc u zdravlju. Ima finu, onako blago, slatku notu. Osjeća se taj puni ukus, ima taj ukus hmelja, onako aromatično. Čak ova slatka nota ovog ječmenog slada je kao, znate ono, kao neki slatkiš. Ali ne ono da je to pretirano slatko, pa to sad nešto onako odbojno. Ne, onako baš simpatično. Nije mnogo gazirano, kao što sam i pretpostavio kada sam gledao, nema tih mehurića mnogo i nije mnogo gazirano. Nijedan nije uopšte i gorko, izvinjam se, nije mnogo ni gorko, a ni gazirano. Ali postoji i određena gorčina i određena gaziranost. Onako, prijatna, lepa. Jako simpatično pivo. Ima onako puni
puniji ukus. Inače, sviđa mi se što nema tu neku... Ovo je ono kao... u jednu ruku je klasično pivo, klasično, znači onako lager, ali ima to nešto, što jednostavno se tu kao ta aroma, to slatkasto, taj aromatični hmelj, ima taj kao slatkiš iz tog ječmenog slada, pretpostavljam je odatle. Baš onako neobično pivo. Nije svakodnevni lager. Kažu da je ovo pivo onako baš zastupljeno u Austriji. Ne samo u Austriji, već da jednostavno ima osim tog Grosser Marzen ili Mercen, kako se zove, pivo, da ima tu i Grosser Specijal i šta još nekoliko tih vrsti tog Grosser piva. I uglavnom je ta neka vrednost alkohola ide od 5 pa do 5,5, znači jačine. Ovo je 5,2, onako jedan klasičan lager. Mi u suštini, znate ono kada popijete pivo pa kad imate odmah osjećaj, znate da će da vas, ono što se kaže, naduje, da jednostavno, ovde nema, ovde ono jednostavno osvežavajuće, lepo, sa tom dozom tog candy, slatkiš, i taj aromatični hmelj. Daju tu neku onako specifičnu notu. Moram da priznam da je stvarno mi se sviđa ovo pivo. Uopšte ne da nisam imao neke predrasude. Austrija u suštini je, što kažu, blizu Nemačke. Nemačka je, mislim, Oktoberfest, šta da pričamo dalje, zemlja piva. U Nemačkoj se uglavnom i pije pivo, tako da nisam imao neku predrasudu da će oni napraviti, da prave loše pivo, ali jednostavno nisam znao da će tako da mi se ovako baš dopada. Da, lepa. Što kažu, slamnato žuta boja. I posle kažu, ne treba piti pivo. Ne. Kao ti piješ pivo, ja pijem vino, ja pijem rakiju. Mislim, pazite, ja volim dobru rakiju, to je isključivo onako dobru šljivu. Nekako šljiva i dunje. Mada sam pio, probao sam i rakiju od Zove, ona je dosta skupa jer je potrebno mnogo Zove da bi se to napravilo i mogu da kažem da je onako baš lepa. Ali nekako ja sam čovek koji voli pivo i onako pivo, što kažu, mogu da pijem svaki dan, a jednostavno pivo se vodi kao hrana, tako da kao i vino isto. Što se malo tičemo prethodnog videa vezanog za kraft, razliku između kraft piva i industrijskih piva, možda ću i napraviti jedan ovako, kako se zove, razmišljam o tome, da napravim jedan paritet, da uzmem jedan, lupam gluposti, lager, sveti lager iz kraft pivare i jedan, ono što se kaže klasičan, jedan iz industrijske pivare, pa da napravim tu razliku, ono kao, šta se osjeća ovde, šta se osjeća tamo. Jednostavno, opet se vraćam na taj prethodni video, mada ne želim da ovaj video bude u senci onog prethodnog, mislim da trebamo više da se okrenemo tim
kraft pivima da ih pijemo više, jer jednostavno ipak tu leži kvalitet. Neko se možda neće složiti, ali sve govori da je tako. Austrijanci, lepo pivo. Lepo, aromatično lepo pivo, lagano sa punim ovako telom. Baš mi se sviđa, jednostavno blaga gaziranost, blaga gorčina, znači jedno i drugo je prisutno, nema nadimanja, nema ono da kod popite da stara, jednostavno meni se sviđa ovo pivo. Da ne bih ja ovde davio, znači, sada gledao sam neke videoklipove od drugih, što je sasvim normalno, ljudi koji pričaju inostranih pivopija koji rade recenzije na YouTube-u, pa onda oni tu grenu mnogo pre, to je ovo, pa sada ovo, pa avioni, kamionicu. Ja jednostavno kažem ono što mislim, znači ja tu sada neću da ovde, znate, moglo je manja, trebalo je to, pazite, meni se ovo pivo sviđa, gaziranost takva, gorčina takva, osjećam to, tačka, ende. Na vama je, ako možete, uzmite, probajte, pa onda ili kažite, slažemo se s tobom, ne slažemo se, mada svako nepce ima svoj, ono što se kaže, osjeća možda i drugačije. To vam isto kao, ne stoji svaki parfum na svakoj koži isto. Tako ja, nekom će ovo pivo da prija i imaće takav ukus kakav ja osjećam, nekom ne. Sve je to relativna stvar, ali kao što sam rekao, mnogo je bitno da pijemo pivo, jer je mnogo zdravo, mnogo je dobro i za bubrege. Nećete imati manje mogućnost da ćete dobiti kamen u bubregu. Eto, i medicina je na našoj strani. Neću više da davim. Šta je ono što ja kažem da je mnogo bitno, a to je ostite mi zdravi, nasmejani, veseli, pijte pivo i to ako možete da nađete opet se izvinjavam, Goser Mrcen ili Mercen, ne znam tačno kako se izgovara, nadam se da je to. Trebate ga probati, meni se sviđa, ali najbitnija stvar, ljubite vaše najmilije. U to ime, živjeli i u zdravlju.